Srbija će morati da raskine sporazum o slobodnoj trgovini sa Evroazijskom ekonomskom unijom pre nego što bude ušla u Evropsku uniju, izjavio je portparol Unije Peter Stano. Sporazum je stupio na snagu u subotu, a ovome pričam sa Nebojšom Lazarevićem iz Centra za evropske politike. Dobar dan i hvala vam na vašem vremenu za N1. Dobar dan, hvala na pozivu. Šta zapravo znači ova poruka iz Brisela? To nije nikakva, po meni, politička poruka. Dakle, svaka država kandidat mora da raskine sve svoje spoljno-trgovinske sporazume pred sam ulazak u Uniju. Mi smo, nažalost, do tog trenutka još uvek daleko. Ovo je samo podsjećanje da ćemo i ovaj sporazum sa Eurazijskom unijom, ali i druge naše spoljno-trgovinske sporazume morati da raskinemo, uključujući, recimo, CEFTA sporazum sa našim državama u okruženju. Jednostavno, nijedna država članica ne vodi samostalnu spoljno-trgovinsku politiku, već to radi sama Unija u njeno ime, odnosno Evropska komisija. Dakle, ovo je samo podsjećanje kako funkcioniše Evropska unija inače. Da, a šta ovaj sporazum donosi Srbiji i koliko zaista utiče ekonomski na nas? Ja ne mislim da ovaj sporazum značajno doprinosi, pomaže Srbiji. Nažalost, Srbija ima sporazum o slobodnoj trgovini sa Rusijom, koja je zapravo najvažniji sa te strane trgovinski partner Srbije, pa ga od 2000. godine ne koristi baš u najvećem mogućem smislu. Dakle, svega 5,5% naše, otprilike 5,5% našeg izvoza ide u Rusiju, a blizu 2/3 našeg izvoza ide u zemlje Evropske unije. Dakle, nismo ni ovaj stari sporazum sa Rusijom značajno iskoristili, tako da ne verujem da će, naročito u doba korone, preduzeća značajno investirati da bi sada iskoristila neke nove povoljnosti, a od nove povoljnosti je realno, to je samo proširenje na Jermeniju i Kirgistan koji nisu bitni za spoljnu trgovinu Srbije. Da, u tumačenju ovih sporazuma vlast je navela da bi to bilo tržište od skoro 200 miliona ljudi, pa se onda navodi koji bi to proizvodi mogli da budu i napominju se i rakija, zatim sirevi, cigarete, vinjak, dakle, deluje... Dakle, u smislu broja stanovnika, ja sam već rekao, mi to već pokrivamo dosadašnjim, jer mi smo imali slobodnu trgovinu sa Rusijom i sa Belorusijom i sa Kazahstanom, dakle, širimo se samo na ove dve manje države. Što se tiče povećanja ovog broja proizvoda koji će moći da se izvoze, tu možda može da dođe do nekog blagog porasta izvoza već postojećih proizvoda koje strane kompanije proizvode u Srbiji, kao što su cigarete, na primjer, gde brend već postoji, gde vi ne morate da uložete u neko prepoznavanje brenda. Što se tiče naših baš tradicionalnih srpskih proizvođača, jako je teško ući na tržište Rusije ili tako neke zemlje, da traži ogromno ulaganje, traži godine bez profita, gde samo ulažete, pa tek onda kada stvorite pozicije, kada stvorite brend, možete da izvozite. To u doba korone neće niko podneti, tu vrstu ulaganja. Da li Brisel, usled ovakvih sporazuma, ima osnova da sumnja u posvećenost vlade Srbije evrointegracijom? Ne mislim da je to tačno. Ako pogledamo tačno šta je izjavio portparol Evropske komisije, on je samo podsjetio na opšta pravila koja važe za svakoga. E sad, kako će to naši mediji preneti? Mi smo to u Centru za evropske politike već pre nekoliko dana komentarisali, rekli da naravno da će sada, ja mislim sam rekao proruski mediji, da od ovoga prave neku bitnu stvar, a da će možda prozapadni mediji u Srbiji da upravo suprotno pričaju kako je, ne znam, neko upozorio iz Evropske unije. Kada tačno pogledate šta je on rekao, on je samo citirao ono što već piše o osnivačkom ugovoru Evropske unije. To je to. Da, on jeste da kaže da to nije neko novo pravilo i da je to generalno važi, ali tu negde podsjeća da evrointegracija podrazumeva progresivno usklađivanje sa spoljnom i bezbednostnom politikom Evropske unije i da očekuje da se vlada Srbije ponaša u skladu sa tom obavezom. Da li to ipak malo zvuči kao opomena tom i daljem približavanju Evroaziji koji deluje kao još jedan cilj? Tako to tumačio. Dakle, ovo nije nikakav novi, suštinski nikakav novi sporazum. Dakle, u pitanju je zaista jedna tehnička stvar. Dakle, sama Rusija, Kazahstan i ostale ove države članice nemaju više one pravo da zaključuju bilateralne spoljno-trgovinske sporazume sa trećim zemljama. Dakle, oni moraju da deluju kao unija koju su napravili i zato su nas još ranije upozorili da prosto neće više moći da nastavi da važi srpski sporazum sa pojedinačnim tim državama i da moramo da zaključimo. I mi smo to i uradili. Dakle, bukvalno u pitanju jedna tehnička stvar. Ja ne bih od toga zaista pravio ovako neku bitnu spoljno-političku... Da, ali dolazi ipak u tom momentu kada otkrivamo da nismo otvarili poglavlja, da ne postoje uslovi za dalje i negde... Kod nas uvek taj moment. Taj moment već godinu i po dana ne otvaramo. Odnosno, da, godinu i po dana ne otvaramo i više poglavlja, tako da ne mislim da to ima neke velike veze. To zašto se ne otvaraju poglavlje, zašto Srbija, kako se zove sada, ipak možemo da kažemo i zaostaje u evrointegracijama, nema veze sa ovakvim, kako se zove,
sa ovakvim potezima, to više ima veze sa prosto reformama koje se ne dešavaju ili se sporo dešavaju u Srbiji. Ali, ali posvećenost se... Evropske unije za proširenje dalje. E, popravo to, kada ne postoji, kada se to desi, da li se onda otvara prostor da se stvarno Srbija otvara i ka drugim tržištima, da ne razmišlja o tome šta će biti ako jednog dana bude ulazila u Evropsku uniju? Pa po mom mišljenju, naravno da treba da imamo što više sporazum o slobodnoj trgovini sada kada možemo, tako da i ovo nije loša stvar samo po sebi. Ja kada sam malo pesimističan u smislu ekonomskog značaja ovoga, ja prosto ne mislim da će naše preduzeće nešto specijalno iskoristiti mogućnost izvoza u Jermeniju ili Kirgistan, da se razumemo. Ali ne mislim da je to loše. Trebalo bi konačno da uđemo u Svjetsku trgovinsku organizaciju posle 20 godina rada i priprema na tome. Dakle, to samo po sebi nije loše, ali naravno da će nam najlakše biti kada jednog dana budemo deo jednog velikog kluba bogatih evropskih država i onda pregovarali naše spoljno-trgovinske sporazume kao deo kluba, a ne kao mala država koja ipak nema neki značaj. E sad, u tom zamoru od proširenja u Evropskoj uniji stiže prošle nedelje i mađarski premijer Viktor Orban i on smatra da bi Srbija trebalo da uđe tako preko reda prva u Evropsku uniju. Kako vidite tu vrstu njegovog entuzijazma i političke poruke? Verujem da će nama mnogo koristiti pomoć Mađarske, budući da i ona nema baš sada neki specijalan status u Evropskoj uniji. Mislim da je nama bitnije da se posvetimo zaista reformama kod kuće, da radimo punom parom i da radimo nevezano za to da li želimo da uđemo u Evropsku uniju i ne želimo, da li će se to desiti sa njihove strane ili neće desiti. Ako to budemo iskoristili, kako se zove, onda ostaje samo da se političke te zvezdice poklope, a oni će se u jednom trenutku poklopiti i mi relativno uskoro, mi Crna Gora i možda još jedna od ove dve države, znači Albanija ili Makedonija, ja bih pre rekao Severna Makedonija, možda možemo da budemo sledeće dve, tri države na koje će se proširiti Evropska unija. A koliko će to biti realno imajući u vidu raspoloženje u samoj Evropskoj uniji i u tim državama koje ipak odlučuju, a govorim pre svega o Francuskoj i Nemačkoj? Čini mi se da taj naš sada neki datum koji se pominje 2025. nije više realan. Da biste ušli 25. vi najranije početkom 23. morate da okončate pregovore. To se neće desiti. Srbija ne zatvara poglavlja. Ne samo što nije skoro polovinu poglavlja ni otvorila, nego ni ne zatvara poglavlja. Dakle, jako će se teško okončati do 23. A onda vam treba još dve godine da bi se silni tehnički, kako se zove, uslovi desili, kao što je ratifikacija u svim državama članicama, u svim parlamentima država članica. To je ne samo što je teško i vremenski zahtevno, nekad je i neizvesno. Možda ćete imati negde manjinsku vladu koja nema mogućnost da to progura kroz parlament. Tako da ima mnogo izazova. Ja mislim da će to ići malo kasnije, 2027. ili ko zna kada. A kakav će biti entuzijazam građana i građanki Srbije do tada? Evo, i sami ste malo pomenuli proruske medije. Da li vlada Srbije dalje održava evropski narativ? Nisam siguran. Dakle, najveća podrška evrointegracijama desila se 2009. godine i to nije slučajno. 2009. smo dobili krajem godine bezvizni režim za putovanje, podneli smo formalnu kandidaturu, počela je primjena, početkom 10. primjena ovoga SSP-a, izvoz je naglo počeo da skače. Dakle, desilo se jako mnogo pozitivnih poruka i sa njihove i sa naše strane i tada smo imali 70% podršku članstvu. Vi sada nemate neki veliki otpor članstvu Evropskoj uniji. On je uvijek manji od trećinu, negde na 25% recimo. Međutim, ovaj ostatak, kako se zove, je sada dosta podeljen u smislu na nezainteresovane i na one koji su za članstvo u Evropskoj uniji. Čini mi se da kada se ponovo desi taj neki entuzijazam, kada se približimo članstvu, da će se smanjiti ovaj broj neutralnih i da će se povećati entuzijazam za članstvo, ali da budemo pošteni, taj entuzijazam ne postoji više ni u državama članicama, ni u starim državama članicama, kao što su Francuska i Nemačka, nemate neku veliku zaljubljenost u Evropsku uniju, kao što je nekada bilo. I kad već pomenuju me ovaj moment i medije, i N1 se našao na meti tabloida, upravo zbog objavljivanja priča o sporazumu i neke mape sa kazahstanske televizije, te se očito kao da se i ova prilika negde pokazala da se obračunaju tabloidi sa N1. Znate kako, jel vi znate kako izgleda mapa Kazahstana, na pamet? Znači, isto tako i kazahstanski novinar, verovatno, googluje
Srbiju, prvo što mu izađe na, na Google to stavi i verovatno je naišao na mapu bez Kosova. Ja sam siguran da to nije bila neka namera nekog Kazahstanca da, da Srbiju prikaže bez Kosova. Oni su to uradili, vi ste onda preneli tu vest, a onda je su, ne znam sad tačno koji, ali neki tabloid verovatno iskoristio to, ali to nema veze sa ovom vešću o kojoj mi pričamo, to verovatno ima sa željom da, da, kako se zove, da kritikuje vas. Da, a Kosovo nije članica tog sporazuma. Tako je. Hvala mnogo na vašem vremenu za N1, bio ovo Nebojša Lazarević iz Centra za evropske politike.